A vi ste čuli za odluku predsjednika Putina što se tiče Donjecka i Luganska. Za mene to je posebna važnost zato što ja sam iz Donjecka i ja mislim da to je historijski dan i za Rusiju i za ljude u Donjecku i Lugansku. Sve će biti dobro, ja mislim. A kao diplomata ja bih želio da kažem da sad u ovaj moment, i to je onaj moment kada moraju početi stvarni i ozbiljni pregovori za kreiranje takve sisteme bezbednosti u Europi koja će biti sigurna za svaku državu, za svaki narod.